Znači, treba da rade ne više od 4-5 sati dok se, znači, mogu da rade onoliko dok napune kompenzacioni baze. Posle, i jednostavno, od 8 kubika u sekundi ne bi smeli da pustaju više vode u korito Nišave. E, to me interesuje. Kad voda dođe, ide prvo u kompenzacioni bazen. Ajmo praktično da govorimo. Voda prođe kroz turbine, struja ide za Beograd, kako ja to kažem, voda ide u kompenzacioni bazen i otuda treba da se postepeno pušta. Taj deo kažete praktično. Pa upravo tako, znači upravo tako, sva prerađena voda koja je temperature nekih 6, 7 stepeni, 8, treba da ide u kompenzacioni bazen da se pripremi temperaturno na neki način, znači, i da posle toga količina ne bude tako velika da bi ugrožavala korito reke Nišave. Dobro, kompenzacioni bazen može da primi svu tu vodu? Da li može da primi? Može da primi, tako je, za period od nekih 4-5 sata može da primi vodu. Ajmo dalje, za to vreme dok se kompenzacioni bazen puni, ni kap vode sa Zavojskog jezera, da tako kažem, ne ide u Nišavu? Pa ne, ovako, možda se nismo razumeli. Ne, dajte to, ja namjerno pitam to. A ovako, koliko je meni poznato, znači i dok se puni tih 8 kubika je moguće da ide. Znači, sve se to da regulisati ustavama i to nikakav problem nije. E, to je moje pitanje, da može da ide samo 8 kubika? Tako je, to je vaše pitanje, to je i moje pitanje, to je pitanje svih građana Pirota, ja mislim, ovoga puta treba da bude pitanje svih građana Pirota i Srbije i uopšte, radi se o sigurnosti, o životu reke Nišave. A oni tu ne poštuju. Dakle, da li oni tu poštuju veću količinu vode ili ne? Gde je suština nepoštovanja? Pa suština nepoštovanja je, opet se vraćam, znači samim tim kada elektrana ne radi kao vršna, kada radi duže od 4-5 sati, ona postaje protočna, na neki način postaje kao elektrana na Đerdapu, recimo. Znači, e, to je moje pitanje, da. I onda? Ne bi smelo da bude. Ne bi smelo da bude, jer jednostavno, ja znam, učestvovao sam u razgovorima, mi smo sve vreme branili, borili se da sačuvamo Topolsku reku, najpre smo se borili da ne bude izgrađena akumulacija Zavoj jer je presekla Visočicu, Temska je ostala bez vode, pa smo tako izgubili kupanje i na Nišavi i na Temštici. Znači, Pirot je izgubio i Nišavu i Temšticu. E, šta sam u tim razgovorima u kojima sam često sam navodio primer, ljudi, pa i Dunav da dovedemo u akumulaciju Zavoj. Jednostavno da imamo neograničene količine vode, Nišava ne može da primi više od onoga koliko može, a to je tih 8 kubika u sekundi, a to treba proveriti još jedno kao građani i kao vlast Pirota, trebamo da se, znači, hitno organizujemo, da angažujemo Ministarstvo za zaštitu životne sredine, da ljudi iz Zavoda za zaštitu prirode hitno dođu, sagledaju, izvrše kontrolu stanja, monitoring je trebao da bude uspostavljen sve vreme ovih godina, recimo znam za ovu drugu stranu na Temštici. Eto, toga svega, nažalost, nema, to nam je sada činiti.